Ne komuniciraju, nije cijela vojska imala jednu tablicu za komunikaciju. Znači, jednostavno, mi smo komunicirali na jedan način, 63. na drugi, ili sličan način, ali ne uvek nužno isti. Tako da se dešavale te neke, razmimo, ilaženja u tome da li treba navesti vatru po stranama sveta i odnosu, ili u odnosu na položaj nas i njih. To je, dešavalo se tako, nesuglasice, ali opet na kraju sve bude kako treba. A šta ti radiš 12 sati kad traje pucnjava? Naravno, mislim, kako ne znam, čovek ne može ništa, znači njega tad vodi taj što adrenalin, što... Pa, samo instinkti. Instinkti, to je to. Pa, dobiš zadatak, ti radiš na tome do izvršenja zadatka. To je vrlo prosto. Kad smo mi došli, zauzeli to nešto smo zauzeli, onda su oni naravno to probali da vrate. Što je totalno normalno ponašanje u ratu. Da, ako si nešto izgubio, onda ide, jel te, kontranapad. Znači, oni se pregrupišu malo, srede se, idemo u kontranapad. Srećno da smo mi uspeli da odbijemo te kontranapade na način koji delujemo i da oni to nisu uspeli. Što ne znači da možda, da su imali malo više sreće, da to ne bi uradili. Znači, eto tako da ovaj, i to traje 12 sati. A nekada traje mnogo kraće, uglavnom je trajalo kraće, znači uglavnom. Vrlo redko, to je jedno tako bilo, uglavnom je trajalo mnogo kraće, uglavnom traje 20 minuta. Znači, mi dođemo do njihove baze, ne traje to 20 minuta, to traje 20 dana, jer mi ih 19 dana izviđamo, znači snimamo položaj, gde ćemo, šta ćemo, praviti jedan plan, pa onda probamo neki lažni napad ovde, pa lažni napad onde, i onda kreće, sutra je napad, tako i tako, taj plan, mi imamo neko svoj protokol kako radimo, i onda ih bukvalno obrišamo slica mesta za 20 minuta. Da, to se dešavalo. 20 minuta. Da, ali to nije tih 20 minuta, tih 20 minuta to je samo finale. Da. Sve oni prethodni mečevi su trajali 20 dana. Da. A da li ste imali neki prekid u snabdevanju, ne znam, municijom ili hranom ili nešto? Pa dešavalo se, naravno. Mi smo uvek bili tako spremni da sve svoje nosimo. Sa hranom je znalo da bude malo onako imali, nemali. Mi smo uvek imali neku rezervu. Posle dešavalo, 2-3 dana jedemo konzerve, pa opet stigne neka hrana, pa tako. Nije to bilo ništa značajno i bitno da bi nama bilo nešto teško. Razumeli smo da postoje prekidi u tim linijama i tim pravcima dostave, tako što je bilo normalno. I zbog aviona nisu mogli se kreću danju, nisu mogli noću, ne znam, bilo je tu izvesnih problema, ali na kraju sve je bilo okej. Niko se nije žalio uglavnom. Jesu li zaista došli helikopteri? Ne, nisu. Što se govori kao da bilo Apache i ostalo. Pa pričao se nešto tamo, Gorožuk, ne znam, ali ja nemam potrebe da to uglavnoči. To nisu, pa ja mislim da je, da li je počelo bombardovanje, da je general Anton Tus, ja i njega pamtim iz JNA, i on bio komandant RV i PVO JNA. I on je gostovao nekoj zagrebačkoj televiziji, oni su ga pitali, pa šta mislite, eto ta neka jedinica tih Apača, eskadrila je u Albaniji, kažem, ja i ne bih savjetao, s obzirom da znam kakva je teritorija sa ispresecanim zemljištem, znači bolje mi je da ne kreću uopšte. Tako da nisu. Nisu letali. Oni su u stvari to koristili za izvlačenje pilota. Pa za izvlačenje pilota, pa da, obično ide jedan Apač kao podrška i idu dva ili jedan Chinook, onaj veliki, zavisi od mesta gde je pao. Znači, izvlačenje pilota nije baš tako prosto za nas koji jurimo pilota. Znači, nije to baš tako, idemo kao i ćapimo ga to. Nije to baš tako prosto. Jer oni imaju uređaj kod sebe koji u trenutku kada se katapultira, oni ga lociraju gde se katapultira u vazduhu. I onda ono označuje sektor gde će onda padne. Kada padne, dovoljno aktivira drugi uređaj koji tačno znaju GPS tačno u metar gde je. I onda, umeđu vremenu, pošto taj proces traja, oni su već digli ekipu koja je iz Bosne do, ne znam, Buđenovaca, treba 20 minuta. Znači, u tih 20 minuta oni direktno daju položaj pilota ekipi za spašavanje. Znači, ako tu u sektoru ne postoji neka jača jedinica koja može se nositi sa 20, 30 ili 40 rangera koji su opet dobri vojnici, onda bolje nemoj ni da kreću.
Jer ljudi se pitaju zašto nisu obarani ti helikopteri kad dođu, ne znam, po pilota ili tako nešto. Pa kažem, nisu oni baš tako naivni da krenu baš tamo gde će ih oboriti. Nisu oni to, ne, nisu oni to prvi put u životu radili. Zlačili su oni pilota i pilota unazad 50 godina kroz ratove, tako da imaju dosta iskustva i znaju gde je moguće. Neka će reći pilota si pritajmao, pa kad se stvore uslovi, oni će doći po njega. Što se dešavalo, naravno. Znamo da su bili zarobljeni oni neki piloti, kad ih je Milošević pokazao na televiziji. A ne, ne, nije, nije piloti, to su tri vojnika. Tri vojnika iz Đača dole kod Preševa negde tamo. Ali to su Amerikanci. Amerikanci, da, Amerikanci, da, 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 da. Pa oni su, ja, kako znam neku priču iz prve ruke, oni su pitali, nisu s tim borbenim vozilom nekim, nekim zidjačkim vozilom, i oni su pitali neke meštane u Makedoniji gde je Srbija. I oni su im pokazali da bi išli u kontrapravcu i su izgubili. I oni su pokazali te tamo, a tamo je stvari bila Srbija. I onda su oni kao pravo su natrčali. Na, kažu da je, to je priča, jedan urbani mit, kažu da je posljednja poruka na radio vezu poslata ka nama ide veliki broj naoružanih civila. Da, da. Su predali. Da, e, ali dobro, oni su posle pušteni. Da, da, da. Pa to, to se normalno, nije to ništa. To je isto bila i politička pa priča. Pa to je bio jedan gest dobre volje, što je po meni okej. Okay. Nisu ti vojnici ništa krivi, oni došli. Samo radi svoj posao. Jeste imali tada zarobljavanja neka? Da ste vi zarobili neko? Ne, ne, nismo. Nismo baš nismo. Teroriste ili baš nismo neko, imali prilike. Da. Baš nismo imali prilike. Ovaj, uglavnom se borba vodila na takav način da tu nije bilo nikakve mogućnosti da uopšte dođemo u takav kontakt da bi nekog zarobili, da bi oni nama nekog zarobili. Znači, jednostavno, borba je bila malo više rovovska, tako kažem. Drugačije bilo. Ajde nam samo piši kako izgleda to kad upadneš kad im upadneš u rov. Jer, dobro, to je faktor iznenađenja vaših tih podataka i izviđanja koje je trajalo, kažeš, 20-ak da. Dana. Vi već znate koji se gde od njih kreće i ostalo i... Pa vrlo je prosto. Ili se, ne znam, baci se bomba u rov ili šta se radi? Pa nije uvek tako prosto. Znači, nije, mi smo se uvek trudili da ako recimo treba da, da uzmemo neki položaj, onda krenemo jakom silom. Nadajući se da će taj neko ko brani taj položaj, kad bude osetio jaku silu, da će jednostavno dodati. Čime smo mi ispunili zadatak, a da ničiji život nije izgubljen. I to je najbolje. Ni naš, ni njihov. Znači, nije izričito bio imperativ ući i pobiti ih sve do poslednje. Znači, to stvarno nije bio. Imperativ vojnika nije da ubija neke druge vojnike, nego da izvršava zadatke koje je dobio. To je cilj. Nije cilj ubijanja. Svaki ko ode u rat da bi neko ubio, to je psihijatrijska dijagnoza. To je ozbiljna dijagnoza. To je da je malo pije lekove. A čovjek, vojnik, običan, bilo koji specijalac, on je dobio zadatak, izvrši zadatak. Nekada to nije baš tako prosto. Jer taj neko bude malo hrabriji, bude malo nošen nekim svojim idejama i bude spreman da za tu svoju ideju založi glavu. E, onda dođe do toga. U bliskom kontaktu to uđem, bacim bombu, pa nije to baš tako prosto, ali u svakom slučaju, nakon raznih postupaka koje mi imamo, obično dođe do toga da su mi taj položaj zauzeli. I to je to. Vi ste ipak imali vrhunsku obuku i sve da, ostalo. Da, što se toga tiče, tu nije bio problem. Bili smo u igran tim, koji to u nekim svetskim merilima vrhunska obuka ne zna, stvarno, ali smo bili u igran tim. Ljudi koji su se izuzetno dobro poznavali, ja sam uvek znao kako će moj tandem da reaguje u datoj situaciji. Kako ste bili raspoređeni? Pa, timovi po pet ljudi i svaki tim je imao dva tandema. Obično je tako bilo. Nekad se spoje dva tima, pa to bude 10 ljudi kao neka borbena grupica. To je otprilike tako. Pa onda te 3-4 takve grupe vrše napad iz ovog zonog praca sa tim i tim zadatkom i tako dalje. Tako dalje. Pomenuo si poginule da se dešavalo ispred tebe da se to desi. Da, da neko od naših? Da. Da, jeste. Da. Pored mene je preminuo Kostić, dobio je imao unutrašnje krvarenje. Znači, bukvalno pored mene, bukvalno na rukama je preminuo.
I još par kolega koji su bukvalno pali ispred mene. Pored mene na 15 metara, 10. Tako da, dešavalo se naravno. Što? Ne puno puta. Je li ima vremena da se razmišlja o tome? Ne. Nema vremena. Nema vremena, nažalost, nema vremena. Nažalost, ja sam to mnogo puta pričao. Da me ljudi pitaju, pa kako pa? Mi smo bili svi vrlo tvrdi ljudi. Tvrdi na emocijama. Ja sam danas tvrd na emocijama. Zato što čovjek mora da bude takav u takvom okruženju. Jer ako bi ja sad nešto tu emotivno reagovao, ja bi ugrozio i sebe i kolege. Da, to ono kao u filmovima, kad se prodere, pa istrči, pa kao ide. A i zadatak. Prevashodno je opasno da bih ja ugrozio izvršenje zadatka. Tim svojim nekim emotivnim nastupom i nekom nekontrolisanjem emocije. Vremeno mozak sklanja i dobre i loše emocije. Negde u neki ćošak. I to pređe u naviku. Tako da ja emotivno dan danas ne reagujem. Ili reagujem vrlo slabo. Znači, da, naravno, iznerviram se ja ponekad, znači, planem, saobraćaju, ne znam. Da, naravno. Ali, recimo, kako bih objasnio, neke ekstremne emocije tipa strah. Mnogo si izgubio. Jednostavno ne reagujem. Ne da ja sam sad nešto kao ne bojim se. Da, bojim se. Ali mnogo bolje kontrolišem takve jake emocije, ali se dešavalo su mi se deca rađala da ja znam da treba da budem srećan i srećan sam, ali nemam osjećaj sa srećom. Jednostavno nemam, to je toliko jaka emocija, mozak je automatski po navici sklonio negde u stranu, jer je ona za mozak opasna. Jer opasno je da ja vidim svog druga koji je pao, koji je poginuo, koji je sada mrtav, da ja ništa po tom pitanju nisam uradio. Da ja moram, udahni, idemo, a šta beše moj zadatak, da te ja pretrčem do ovog drveta i da podržim pravo desno. I to je sve što ja u tom trenutku smijem da mislim. Da, ja znam da je to surovo prema tim ljudima, ali bilo je vremena kasnije za žaljenje. Kasnije. Kad ide izvlačenje, kad prestanu dejstva? Pa, zavisi. Nekad odmah, nekad kasnije. Izvlačenje ranjenih, što je premoguće. Izvlačenje mrtvih, u jednom trenutku malo se sklone, a kasnije nikada niko nije ostavljen. Nikada niko. Dok sam ja bio. Kad ste primetili da su oni odustali od tog kopnenog napada? Znam da su, mi smo kasnije bili izvučeni i radili smo poslove drugog tipa, ali bilo je tu napada, kasnije opet na košare, pa na paštrik, pa opet na košare, pa opet na paštrik, nešto. Nisu oni odustali, samo su tražili mekani, prosto sa mekanom odbranom, gde su mogli prođeti. Na svu sreću našu, eto, uvek su naišli na tvrd otpor i na jak. Tako da, verovatno, pa i ja ne verujem da bi nešto tu, lupam sada, Amerikanci, Englezi, Francuzi, da bi nešto gurnuli neke svoje vojnike da tu tek tako ginu. To su sve nepristupačni predeli i nije, to je, ja bih rekao ovako, u takvom ratu gde se vodi ti nepristupačni predelima borbe, tu je bukva meni, bukva njemu. Nema tu elektronike. Nema tu GPS-a, nema tu dronova, nema ničeg. Ušao mi, nema ničeg. Samo on i ja. I to je ljudski faktor vrlo bitan u rešavanju zadatka. Vrlo je bitan. Bitan je i motiv. Moj motiv je odbrana otadžbine. Mi smo bili svi visoko motivisani da radimo to što smo radili. Taj neko ko je profesionalni vojnik, ima neku platu, on to radi do nivoa do kog su ga platili. Kako on to smatra? Znači, ako neko hoće da neko više rizikuje, on mora više da ga plati. On će raditi samo do onog nivoa rizika za koliko misli da je plaćen. On nema nikakvu motivaciju, jer ja verujem da masa njih nije ni znala gde je Srbija. Na karti pokaže Srbija, ne znam, u Kosovo, kakvo crno Kosovo. Ja sam pričao jednom, neko takmičenje sam išao i u, mislim, Eindhovenu, i sedim, tu je neki restoran bio i sad ono malo je gužo kao neki Burger King ili tako nešto, znam da nije bio McDonald's. Ja sam uzmem tacu i morao sam da sednem jer tu je jedno prazno mesto pored žene iz Teksasa, koje je crnkinje sa detom, koje je isto došlo na to takmičenje. I ona nema pojma gde je Srbija. Ja sam joj spominjao i tad nije, Đoković još nije bio aktualan, i Divca, i Stojakovića, i Nikolu, to je pojma koja je Nikola Tesla. Znači, pojma nema.
I na kraju kad sam rekao Milošević, onda je Slobodan Milošević, a kao da znam. Znači, onda je znao. A po zlu su nas znali. da. Tom njihovom zlu. A kao da, Slobodan Milošević, kao da, to je znao. Čujem pojem, njima to nije potrebno životu. Tako da ne govorim o nekom hispanoamerikancu, kao da one trojica na jedan, koji nema nešto škole i obrazovanja u životu, koji dobije zadatak, uradi to i to, da li je to Kosovo, Afganistan, Irak, njemu je apsolutno nebitno. Tako da, nema tu nešto mnogo priče, sad eto, da li su oni nešto odustali ili nisu odustali, ili su stali, nisu, da, sigurno nisu stali. Da nije došlo do tog humanog sporazuma, verovatno bi nešto malo kasnije došlo do nekog drugog sporazuma. Našli bi oni gde smo mi meki i tu bi, to bi potpisali, to je to. Da li ste imali saznanja da su oni planirali da likvidiraju generala Pavkovića, Lazarevića na terenu? Generala Pavkovića su mi čuo, to je se znao, znači kompletno NATO ga je jurio, ali eto nisu uspeli. Lazarević njima bio bitan, možda malo manje bitan, ipak je bio nižu položaju, ali Pavkovića da. Bila je neka priča da su oni hteli da desantiraju tu između Pavkovića i Kovina, i da krenu direktno na Beograd da ubiju Miloševića ili koga već, mislim, malo suludo po meni, ali ajde. Ali eto, nisu, znači, to je sad, sigurno da im je bilo interesantno da uhvate Pavkovića, sigurno. E, su imali timove za to? Pa ne znam, verovatno jesu, neko, ali opet ja kažem, oni idu samo do određene stepene rizika, dalje ne. Pa taj njihov specijalac košta možda 2-3 miliona u prethodne godine. Pa neću vam tek tako da baciš čoveka u koje grdne pare uložu njegovu obuku, opremanje i šta već, i on si sad da ga gure negde, da ga ubije neko lovačko društvo iz Pirota koje štedi metke, znači, da budemo jasni. Ali, ali eto, nisu ni probali, koliko ja znam. Kad se rat završavao, kako izgledalo to na samom terenu? Pa na samom terenu... Jeste vi predosećali da će se završi uskoro? Pa, da. Recimo, da, već je nešto kao, mogao se namirisati kraj, onako, nekog. Nije svima bilo svega dosta, nego jednostavno, već smo ušli u neku rutinu da nešto radimo. Po nama je rat mogao da traje još 6 meseci, znači, uopšte nije bio taj neki problem. Ali svi, kažem, svi vojnici ne mrze rat. Znači, svi su priželjkivali kraj tog rata. Evo, ono što je mene baš zateklo, to je kad smo krenuli, kad sam vidio te izbjegličke kolone ljudi, jer ja sam tek onda shvatio šta smo mi u stvari radili. Mi smo tu nejač, našu, srpsku, ostavili na milost i nemilost. Kad su oni ljudi ukapirali da se kompletna vojska treba da se povuče, i oni su krenuli sa vojskom. E, to je strašan trenutak. E, sad, ja sam čitao komentare za prethodni video i jedini negativni komentari, to su ljudi, znači, sa Kosova, sa tako neki koji prozivaju, što je normalno. Drago mi je da gledaju i samo neka gledaju. Ali, bio je jedan komentar, nešto možda pre par meseci, gde je verovatno Albanac sa Kosova komentar, to je jedan komentar koji na mene stvarno stavio utisak i je vrlo pozitivan. U stvari, on je najrealniji. On je stvarno realan. Zato što mi svi gledamo iz svog ugla. I on kaže, da, neke stvari jesu, ako gledaš iz tog ugla. Iz ugla Srba, oni su teroristi. Iz ugla Albanaca sa Kosova, mi smo teroristi.